Wow, sviđa mi se ovdje. Želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obe imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert. Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah stipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow, ovo mi je, to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepa iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Oho, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenja postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja? Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? Pa ne, jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da tu ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Joj, koliko boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smešno. Smislila sam kako da se osvetim, Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep, jel da? Odlazi, Suzy, neću ti dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajga da mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja. Cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši? Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si vidjela sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Oho, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Što to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Joj, ne mogu dohvatiti do nosa. Tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. Mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne? Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovdje, budalo. Prevarila sam te, Suzy, a ti si poverovala. To nije fair. Ne smiješ tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim. Svi znamo šta će biti kad ga stavim u kolo. Vidi šta je tamo. Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan.
Eto, gotovo. Suzy, ne vidim ništa. Jao, šta se dešava? Zašto mi kola prska u lice? O ne, situacija je izmakla kontroli. Nastavljamo sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem. To je čili. Ni ja to nisam očekivala. Počni ti. E pa ne, ovog puta me nećeš prevariti. Odbijam da jedem to. Nek ti je sa srećom. U redu, ako insistiraš, ja ću biti prva. Kakav prijatan ukus. Pa to je čokolada. Blago meni. Džabe sam se plašila. Čekaj, da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne. Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. To je to, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni. Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželim mi sreću. Oho, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. Eto. Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne, ovo je tabasco. Opet si me prevarila. U pomoć. Letim u svemir. Oho, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne, sad ću da padnem. Spasite me. Oborila si me. Izvini, nisam namerno. Izgleda da nas čeka challenge. Još i sa tortama. Ja ću da počnem. Jedva čekam da vidim kakav ukras za tortu ću dobiti. Oho, ovaj krug se može beskrajno okretati, ali niko mi ne zabranjuje da ga zaustavim. Da bi sve bilo fair, zatvorit ću oči. Šta? Wasabi? Ali mislila sam da ću dobiti nešto ukusno. Mija, sad možeš ti okrenuti krug. Nadam se da ću bar ja imati sreće. Šta je to? Ali ako je strelica između, onda neću dobiti ništa. Pogrešila sam, dobila sam sve. A najbolja stvar je da ću moći da ukrasim tortu i učiniti je još boljom. Obožavam Nutellu. Ali kako da je ravnomerno rasporedim po torti? Znam. Šta hoće? Treba potražiti pomoć od građevinskih instrumenata. Mislim da bi lopatica trebala pomoći. Jao, izgleda ukusno. Volela bih da probam takvu tortu. I to još nije sve. Sad treba uzeti valjak i razmazati čokoladu po torti. Sad će biti jako lepo. A sad mogu preći na čokoladice. Prvo treba skinuti omote. A sad mogu da krenem. Jao. Bitno je ne pogrešiti sa dimenzijama, zato prvo treba sve pažljivo izmeriti. To je to, sve savršeno odgovara. Sad mogu staviti sve čokoladice na tortu. I da, šta ti čekaš? Još nisi ni otvorila wasabi? Jao, ovo čak i miriše ljuto. Ali dokazat ću da sam hrabra. I da se uopšte ne bojim wasabija. Ostaje samo da namažem wasabi na tortu. Za to mi treba lopatica. Nadam se da Mija neće biti protiv. Opa, ovdje je čak i malo Nutelle ostalo. To je to. Naravno da neću prati lopaticu posle sebe. Vratit ću je Miji da bi dodala malo pikantnosti svojoj prelepoj torti. Čudno, zašto je čokolada zelena? Ovo više liči na wasabi.
Kate, kako da nije sramota? Hej, kako se usuđuješ? A šta da si me pogodila u oko? U redu, dosta. Vreme da jedemo. Izgleda da je Kate potpuno poludela. Poželi mi sreću. Pa, jel ti ukusno? Vreme je da i ja probam svoju tortu. Osjećam da će biti magična. O da, bila sam u pravu. Još nikad nisam jela tako ukusnu tortu. Ne mogu da se zaustavim. To je prava čokoladna bomba. Neko ima čokoladnu bombu, a kod mene je pravi požar. U redu, šta da se radi? Bila sam u pravu. Sva gorim. U pomoć. Treba mi još. Marš! Zato što si uzela tuđe, čekate krug sa kaznama? Ne može biti ništa gore. Ipak može. Mrzim jaja. Tako ti treba. Više nikad nećeš da kradeš tuđe. Mislim da ne moraš da stavljaš jaja u usta. Dovoljno će biti ako ti jaje završi na glavi. Jao, kakav užas. Sva sam mokra. Prokletstvo. Biće ukusno. Mija, zašto spavaš? Okreći krug. Jao, da. Dobila sam lizalice. Na šta ću ja dobiti? Hrana za pse, ali ja nisam pas. Šta da se radi? Morat ćeš što da pojedeš? A mene čeka gomila ukusnih bombona. Niko nikad nije probao pseću hranu. Možda je zapravo ukusna. Ja nikako ne mogu da otvorim. Aha, sve vreme je ovdje bila specijalna traka. Joj, muka mi od jednog mirisa ove hrane. A meni se baš sviđaju moje bombone. Tako su kisele i tako ukusne. Na slatkoj torti im je pravo mjesto. Odlično će dopuniti njen ukus. Sjajno. Izgleda prelepo. Pa, bitno je da još bude ukusno. Hajde da probamo. Kakvo lepo pače. Kiselost se osjeća. Sviđa mi se. Kate, prestani da me gledaš. Bolje jedi svoju hranu. Ako budem sipala iz pakovanja, bit će previše. Mislim da će ruke biti dovoljno. To je to. Ne, sipaj sve. Što si tako zla? Eto, jesi zadovoljna? Sad to više nije torta, već posuda sa psećom hranom. Nadam se da neću povratiti. Uj, odvratno. Kako psi jedu ovo? Oho, zdravo dušo, stigao si baš na vreme. Pogledaj koliko hrane imam za tebe. Šta se dešava? Odakle ovdje pas? Ne podnosi mi, alergična sam. Marš, šibe? Stvarno si zla. U redu, ako pas to može jesti, onda mogu i ja. Ne mogu. Šta kukaš? I moje bombone su kisele. Čak i previše. Da si vidjela svoje lice, šteta što mi je telefon daleko, slikala bih te. Znam, dok si se ti ukočila zbog svojih bombona, mogu dati hranu onome za koga je napravljena. Dušo, prijatno. Opet je pas ovdje. Kate, opet si prekršila pravila i nisi pojela ono što si dobila. Vreme je za krug kazna. Možda ne? Moraš. U redu, znam da moram. O ne, to će mi uništiti make. Ali bit će jako zabavno. O ne, hitno moram da se umijem. Mislim da ti baš lijepo stoji.